Informacija ljudi, ja sam Banka, vi gledate prvu epizodu na ovom kanalu, a također i prvu epizodu serijala, novog serijala koga ću snimati, to je GTA 5. Sa nama je tu Filip, Joffi, i ako se još pitate otkud mi 500. level, ja sam u poklonik. I evo nas ponovo, znači, opet smo, kretali smo survival i neki je peder ušao, šalim se. To sam ja, Mike. Dobro, uglavnom... Još jedan ulazi, još jedan join. Aha, odlično. I samo kad... Lepto je, dobro, ajmo. Nećemo više ništa. Samo sekund, pa času, ajmo, to ćemo da kupim, ajmo. Meni treba 6000 za to. Ajde, ti piša si join, da joiniš. Ja sam ušao. Meni ne piše. Joined, join, ajde. Claire, joining, please wait. Evo, joined. Baš pedersko izgleda. Znaš, će treba ostane. Gdje su one? Znam. Ako je to ta map. Nadam se da jest. Da ne moramo 30 puta ponavljam, vidimo golden. Jest, ne znam. Jest. To ima... Izmijenili su je? To! A znam gdje je sklonište, ali su je izmijenili. Ja skuplja to počinje ovo, jel? Jes. Gdje je sklonište? Da vam dođe. Znam. Dolaze. Ja ću uzeti sniper. Rekao mi je da sam piece of shit. Ne, promašio sam. Vrš! Ubio sam jednog. Ubio sam još jednog. Imam pink minigun. Stari. Tako. Ubio sam ga. Ja, gledajte ono... Vrš! Ajde, mali još... Što je, opet mi prvim dropa. Vjerojatno to što snima. Mali još ko... Nisam se navikan, veliki mi sensitivity, ne mogu ga pogoditi. 2 heada, bravo. Stavim da probam first person. Znaš ko je teško, druž. Ja. Jes. To. Tiha. Dobro, sam da promijenio. Evo mi je, mislim da je ovo AK. Ja nemam ništa metaka, bre. Evo ti AK, ajde. Aj mi dropaj nešto. U stvari nema veze. Ja ne mogu AK da pokupim jer sam pun ka kurac. Metaka. Dobro, dropaj ćeš mi nešto. Ubih jednog, dvoje sam ubih. Izađe. Troje. Ćao. Ajde više, 4, 5. Ajde druže, Max. Evo ti Oli, evo ti metaka za AK ako imaš. Da, ajde požuri. A pa poticači nas. Neće me. Ma me ne neće. I kako si ih pobiti. Da ne, gdje trčiš ti? To je to, družo. A jeba sam ove majku sad. Vaj me iznervira. Aha, evo ga, sad će da izađe, kakav srećni. Greo ti. Mislim da je umro. Ja ne znam, ili umro. Nisam baš siguran.
Moramo se potruditi da ih da dođemo do 10 wave. Daj mi nešto, Oli. Daj mi metke za AK ili nešto. To jest moraš da mi dropaš weapon. Bilo koji, ajde. Ne mogu ti drapa jer ga ja neću imat posto. Onda neću ja, meni onda... Uzmi, evo ti ovo. Gdje su, evo ih? Ti puški svuda. Super. Imam 200 metaka jedne puške. Ne, ću crknem. Ti pokrivaj mene, ja ću tebe. Da. Ajde, koliko je? Nema veze. Ne mogu nam ništa da rođu. Evo ih. Sticker bombu. Oh, fuck. Bravo. To nije bilo na planu. Ne znaš šta sam mislio, ajde da im napravimo sticker bombi, znaš. Jebem ti majku, malo više sa sticker bomba. Jimmy HP, evo ga. I da pokupim sve puškice odavde. Uzmi RPG. Ja već imam. Ne znam gdje. Evo ga ovdje, požuri. Nema veze. To je fantastično. Umreću. Trči ovamo i ne seri više. Aj, živ? Niješ. Ja gledam. To, evo ga Helić. Na tebi je da ga srušiš. Nije na tebi. Ja ću ga sa pištoljem srušiti. To još me puca. Gdje je? No! Ej, Haviđi, koliko ih je, brate? Prvo ćemo njih, onda helikopter. Odruže! Fuck. Sumro? Ne, nego helikopter me puca. Ja ovdje ne trepit, evo. Jedno ga helikopter. Da ne iskinut ću ga. A imaju sad pancira. Skinuo su ga. Ode helikopter. Ode Helić. Ti gubio? Nisi gubio. Ja. Ubio sam suvozača i radi. Ubio sam dvojicu. Ratan toga što te puca i suvozača. Eto ga, ubio sam ga. Gdje te? Pušti, pa nemoj, evo, pada. Tako je. Gdje je zadnji majku? Dobro, ja da uzmem HP za ovo vrijeme da ga ti rokneš. Ne, nisam uspio. Idemo na wave 5. Kako ti uvijek više od mene, jebem ti majke? Ne znam, uzmi. Moram da uzmem pancir i HP. Stani ja da pokupim paricu odavde, druž. Tako, ja se sad nabuđim. Ja nemam pancir. Aha, evo ga vamo. Pokupio se. Fuck, mi right in the ass, ubio sam, dobro. Ne. To dolaze sad auto, sad će nam vjerojatno i helikopter još jedan. Okej. Ups.
Nisam teo majke. Nisi ti, ja? Di su? Ne znam. O, fuck! Kuka se dole. Evo ga. Dolazi. Dobro ga pogodi. Ajde više. Ja još malo pa rank 5. Neko me putno. A čudi mi to. Nemaš li? Hvala Bogu. Oh. Jedva čekam 10. vej. To imam 5 metaka. Više nemam nijedan. Aha, na ovo imam 16. Daj da isprobam ovo. O, nije to loš. A ja sam htio da ga zakoljem. Hehehe. Rank up tag. Ne, ostavi to! Ne, ti si uzeo, majke. Evo ti ga još jedan ođe. Stari, idem. Fuck me. Nisu nam dali RPG. Vjerojatno neće da riskirali. To. Ajmo se zamijenimo malo sa strane, o? Ne. Da. Meni treba više RP-a. Moj galamenta! Pištoljem, mojim zlatnim pištoljem. A da, ako umreš više da... Iha! Jebi ga. Ovo nema druge bez sticker bombe. Jebem ti mater za sticker bomba. No! Kako igrate? Druže, baci bazuku, nešto uradi, druže. A senzitivity ne ja. Ovo smutne. Jebote, sensitivity. Milijardu ih je ovdje. Ja ću umrijet. Baci bazuku. A ne mogu, moram da je čuvam. Imat ćeš je kasnije. Imam još 16 metaka na ovo. Vrš! Vidiš da nisam morao bazuku. Super. Meni ju iskopali srce, jeboj. Druže, Wave 7, već. A ja i ti sam. Stavi po tebe par da uzmem odatle. Meni treba healing potion. Treba da nađem body armor među. A kad prije, jebote? Ne, ovdje je loše. Ja pogrešno sad. Nema veze. Dobro, aj, pušti mene tamo. Pređi. To, već su me skinuli cijeli armor. Jes. Ajmo. A moram da smanjim poslovni sensitivity, čekaj. Ajde, smanjuj. Požuri, evo ga heli. Mouse sensitivity. To, evo ga helić. Evo 2 helića, ništa strašno. Max 7, ne znam.
Staj da vidimo dakle mogu ovaj hilić da Mogu ja da ga skinem, evo da mi dođe. Da skinuo sam jednoga. Ne pucaj da su hilić. Do. Ja lipo reku, ne pucaj se s hilićem. Ovaj živ. Kako oni rekli, ostanu živi, pičku mučili. Ajde skini hilić druž. Ne vidim gdje. Ubio ga, ubij ga. Sad ću. Aman, kuti jebe. A ne mogu u ime pucaju čim mi Ajde. Zadržavam ih, ajde. Mislim da su samo hilić. Pijes, ode. Idemo drugi. Skinuo ću ga. Mislim da je to lakše bilo. Dobro, idemo na Vejvos. Kako je zajebano ovo. Moram uzeti body armor. O, imam grenade launcher. Mislim da će ovo biti naša partija. Misliš mi da dobijemo, ovo samo ja i ti. Pa vjerovatno i hoću. Nadam. Brate, trebaš da rešetaš sa sač matom. Ja imam sačuva. Assault shotgun. To mi se sviđa. Jesi dalje. Čuvaj dolaze, iha. Ma ništa to nije. Jebi ga načerali su mi. Fuck, znaš kako imam malo HP-a. Sad ću. Ne dirajte nas. Vrš! Na pola HP-a. Ja isto. Ne. Ja sam manje od pola. Dobro, samo nahilaj se, ja ću ih ubijat. Ustvari da samo čekam da nam dolaze ovdje. Ovoj nema helikoptera. Vrš! Oh, kakav head! A nemoj da mi dolaziš s tim. Kakav head, druž. Hello. Ajde više. Hello. Dajte nam sad još dvojice tamo. To je to. Još trojih je šta. Eto ga, ja sam ubio jednog. Imam... A ja ću ubio još jednog. Ćao. Ovo sam. Wave 9 je sad. Imao sam mnogo živote. Moram uzeti ovo. Evo ga, body armor. Ne, pušti men! Imaš, ja ti ga ovdje, pored tvojega skloništa. Ajde, evo ga. Evo sad, zaklon. Daj da pokupimo. Dali su nam da uzmemo minigun, ne znam zašto će nam to, ali dobro. Mislim da će da ih dođe ka žuti mrava. Gdje je minigun? Vidiš igru? To. Dobro, ti ih imaš svakako. Imam 200 metaka koji se pretroše u 3 sekunde.
Ovaj je imao minigun. Igra, Da. Nisam siguran, mislim da je imao. Inače, na Wave 10, nemoj, kad ostane jedan, nemoj ga ubiti odmah, da ja pokupim sve puške ako dođemo do tamo. Da ja pokupim sve puške da bi mi... Pa ej. Evo ga. Dobro, ne daju RPG. A minigun je jači od RPG. Izrašeta me neki s minigun. Gdje ste... Evo ga. Ujha! Eno ga minigun, može da se pokupi. Pa znam. Hoću da ići da ga pokupim. Ej! Ne, nemoj sad taj! Nemoj da ih ubijaš sve. Da pokupim minigun. Neka ostane jedan. Ajde. Minigun. Jesi li? Ne može da se pokupi. Ne mogu da ga pokupim. Ti možeš. Pokupi ga. A ne. Morao sam gubit. Idemo Wave 10. Gdje je minigun? Evo ga hođi. Dali su nam RPG. Imam 400 metaka. Stavi to. Imam 500 minigun metaka. Ja imam 400. Beganjus. Imam snajper sad. Što će ti snajper? Kažem ima. Ako ne možeš 3 puta i trebaš pogoditi. Ajde. Iđi 2 miniguna kako čekaju da ih neko uzme. Evo ga još ovih sa minigunom. Ocrkri više druže, što je ovo? Treba im 10 puta da ih lebim. Ja potrošim svoj. Eno ga Helić. Neko mi je skinuo cijeli armor i pola HP. Eno ga Helić, ja pucam Helić. Ja pucam. To, ja ću umrijet. Moram uzeti svoj minigun. I skinuti onaj Helić. To. Se važim? Opalio mi nekog jedin. Samo ti ostani tu i ubijaj. Neka oni dolaze, boli tu. Dobro, već smo na polu. Ubij ga! Zajebano je drugo. Ne vidim gdje pucam, gledajte, samo drži tu. Pucaj. Umri više! Ne, on je to ne znam. Iha. Pazi, ima minigun. Iza. Iza. Moj kontejner će me spasiti. Ne tamo. Evo ga Alex, on je online. Nazad. Mrš više. Tako. Da li ćemo preći taj Wave 10? Sada su 4 i 2 heli. Evo ti još jedan nazad, ima minigun, pazi. Evo ga. Odlično. E sad, uzmi ovaj RPG ili nešto tako. Fuck, bježi. Ne healaj se. Do pola i onda drugi. Ajmo. Nije ti tamo s druge strane ti. Pa čekaj da dođe on.
Samo jedan pišljivi heli. Ti si na moj ekran slijep na jednog, a nisi. I? Čo? Prešli smo! Yes! I, Evo, Filip je umrao na kraju, ali dobro, ja sam sve uradio na kraju. 30.000 sam dobio društvo. Idemo free mode. Dobro. Uglavnom, to je bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećem.